izgleda izvanredno, zaista ovo je impozantan i reprezentativan galerijski prostor. Mi smo imali razgovore i imamo mogućnostima da u toku sledeće godine ministarstvo pomogne za neke dodatne radove u depou. Neprestano se mora obnavljati, ovo urađeno izvanredno i ovaj prostor je zaista obogatio kulturnu ponudu Sremske Mitrovice, ali to ono što se vidi, ono što se ne vidi gde se dela čuvaju, takođe mora biti predmet pažnje i brige i ulaganja. Tako da ćemo u saradnji sa lokalnom samoupravom zaista učiniti maksimalni napor da i tom segmentu galerije pomognemo u toku naredne godine.